toga. Telefon i tarifni paket možeš da menjaš u svakom trenutku. Telenor. Razlika je u mreži. Dobroveče, poštovani gledaoci. Hristos se rodi. Da, znam da ste mi sada rekli to što treba da se kaže i to je sasvim u redu. Mada je teško počinjati ovakvu emisiju danas, jer priča o dobroti koja se živi ne može da bude monolog, morate priznati. Jeste, vama je sad lako, vi ste sa onima koje volite, ali i meni dolaze gosti, da se zna. Oni danas nisu bili sa svojim porodicama, ali su bili među svojima. I nadam se da ćemo i onima koji su danas sami biti dobro društvo. E, idemo prvo na beogradske ulice, sudeći po tome koliko su prazne, izgleda da svako negde s nekim razgovara, kako god, jel? I vidim Sunčicu, normalno, a koga bi drugog. Zato moram da pitam da li je uopšte srela nekog za ovih pola sata koliko je na ulici. Si srela nekog, Sunce? U našem glavnom gradu vlada zaista prava praznična atmosfera, prolaznika ima, ne možemo reći da ih uopšte nema, ali veoma, veoma malo i nema gužvi u saobraćaju, što je prosto uobičajeno kada je reč o prazniku. U Beogradu je trenutno minus 5 stepeni, meteorolozi kažu da će se tokom noći temperatura spustiti na čak minus 15 stepeni, da će se stvarati poledica, pa je zato savet i vozačima i pešacima koji prosto budu morali da izađu na ulice našeg glavnog grada, da budu veoma oprezni. Vozila javnog gradskog prevoza danas voze po prazničnom rasporedu vožnje, besplatan je parking, a i taksisti nam kažu da su danas imali veoma malo posla i da čak i nedeljom ima više gužve nego što je bilo danas. Božić se tradicionalno proslavlja u krugu porodice, pa je to sasvim izvesno razlog što su beogradske ulice sada gotovo sasvim puste. U beogradskim toplanama saznali smo da će nastaviti 24-časovno grejanje tokom noći, tokom narednih dana. U Beogradu je trenutno zaista izuzetno hladno, Božić je i verovatno da, zato da su prosto svi u svojim kućama i sa svojim porodicama da proslavljaju ovaj praznik, zato ako ne moraju prosto nek ne izlaze na ulice našeg glavnog grada. Rado? Hvala ti lepo, Sunčice. Videli ste kakva nas noć čeka, videli ste kako je napolju. Ako ste kojim slučajem sami, bit ćemo vaše društvo, nadam se dobro. Naučit ćemo ponešto i prisjetit ćemo se onoga ako smo zaboravili koliko smo dobri i da li možemo da budemo bolji. Kolega Dragan Mišić danas je nešto brže stigao u Obrenovac i on je prošao tako kao i mi danas po tim beogradskim ulicama. Put čist, kaže, a tamo? Božić otvara vrata, ali svraćamo na poznata. Dom Darka Pavlovića, koji je mesecima sušio zidove kuće i dogradio je nešto. Pa, sasvim solidno stanju, nije još baš spremna skroz za život, ali tu smo pri kraju. Gdje ti našao onom pačetu? Milada! Prvo pačetu. Pa neke sa sreće. Evo neka ostane u kući. Hvala, da ostane da budete sretne ruke. Gostoprimstvo ne manjka. Nalazimo i par učesnici, ali to uspeva i devetogodišnjem sinu. Divac nam je fondacija pomogla za ovo da završimo i Caritas. Pavlovići su još u Obrenovačkom hotelu, a baš na Božić vratila se u novosagrađenu kuću i njihova komšinica. Sa onim što imamo vratili smo se u kuću, u dom. Iz podstanarskog života. Iz podstanarskog života od aprila meseca kada smo krenuli da gradimo kuću. Još je mnogo porodica u kasarni u Obrenovačkom hotelu. U 50. godini života Miloševići prvi put slave praznik van kuće, u hotelu, ali samo po mestu, ne i komforu. Ploča je prva napuknuta, zidovi iskrivljeni, što kaže ono, kad pogledaš, sve je to haos. Da biste četvrtu kategoriju, možete šta uraditi? Pa ne, ne. Sudbino. Teška. Teška, preteška. Katastrofa. Katastrofa. Tamo gde ste živjeli nemošte? Nemošte. Imali bar posla? Pa radim, ali za neki minimalac. A šta kažu u hotelu, dokle možete biti ovde?
Pa ništa konačno ne znamo, tačno dokle šta. Obradovaše nam sin Mladenović u naselju Sunci. U maju nije bilo tako, ali je sunce, kažu, opet izgrijalo. I kako je bilo, nije loše. Kako ste sredili, jeste sve sredili? Pa nismo sve, ne da dostaju pare, ali sredit će se i to. Sreće u nesreći da vam je muž moler, je li dobro uradio? Pa trudio se, ali nisam baš zadovoljna. Čime? Pa radovima, neće da me sluša, mogo bi tu još nešto da uradila, ono nešto sve. Ste platili bar? A nisam. Znate, jedan je... Zbog toga. Neka panika me je snašla, kad sam pogledao ono sve šta je otišlo i kako će ja to obnoviti. Kaže Milivoj Milenković, obrenovački pekar, o šoku pretrpljenom 20 dana posle potopa. Pećnice, mašine, vozila pod vodom, drva za pekaru, matica je odnela širom Zabrežja. Ja sam malo Piroćanac, pa sam išao od toga, najvažnije da sredim lokal, a kuću ćemo srediti kasnije. Pa sam u jedno istureno odelenje na pijaci, imam tamo lokal jedan lep, solidno, dobro mesto, pa sam uzeo sve nove stvari. Pomogli su mu mlinari, proizvođači opreme, dobavljači, prijatelji, jer kaže pekar čovjek ne može sam, ali za života moraš stvoriti dobre prijatelje. Radom, u Obrenovcu koji naoko liči na svaki drugi grad, fali više posla. To nedostaje i drugim mestima, ali strašne nedaće i štetu Obrenovčani mogu nadoknaditi samo radom i slogom. A iz Obrenovca na institut za majku i dete, tamo idemo. I tamo smo zatekli one koji nisu sa svojima, a među svojima su. I evo kako to izgleda. 35 godina rada i isto toliko Božića ili badnjih večeri na institutu. Uglavnom mi zapadne ili badnje veče ili Božić, ali znate šta, čovjek se valjda na to adaptira, obavlja taj posao i onda nekako to sa ovom decom ovde prođemo kao da smo kući. A pošto mali pacijenti nisu kod kuće, sestre su se potrudile. Božić na trpeza, a deca kao deca za čas zaborave na bolest i okupe se oko nove igračke. Deca tu svoju radost i to sve što bi podelili sa svojim ukućanima i najmilijima dele ovde sa sestrama koje su dežurne danas, moje evo nas tri tokom dana, noće će biti druge tri koleginice i tako da je to radost, eto, delimo i mi sa njima umjesto sa našim ukućanima, tako da je to obostrano. Ovako svima, da su živi, zdravi i veseli i da što manje provode u bolnici i da budu kući sa mamama i tatama. Je li tako? Da. Hoćemo sad da pijemo vodicu? Da. Ajde. Bolest ne bira. Načelnika hirurgije sreli smo na putu do operacione sale. Evo sad baš upravo idemo u salu, znači idemo, treba neka operacija slepog creva da se izvrši. Tako da kažem, radit će se 24-časovno u interesu svih, jel? I u interesu onih koji će ovoga dana praznovati. Neko će posle Božića kući. Teodora je naš mali pacijent koji je već godinu dana kod nas. Ona je naše sunce što sija ovim spratom. Zadovoljstvo nam je što ste bili naš pacijent i nadamo se da ćemo se viđati nekom drugom prilikom van instituta. Da. Hoćemo sigurno. I baš tako glasi Božićna želja svih zaposlenih na institutu. Da deca budu zdravija, a ako se neko razboli, oni će uvek biti tu. Nije teško, jel da? Ne, samo malo da se podsjetimo. Milka Milovanović-Minić, direktorka Doma za decu iz Sremčice, Ivana Sekulić, vaspitač i Dragan Boganč, štićenik doma, u stvari čovjek koji tamo živi, čovjek koji ima dva doma, vidjet ćete, čućete sve, oni su gosti Beogradske hronike. I danas nisu bili sa svojim porodicama, ali jesu među svojima. I sad ste među svojima i mnogo mi je drago što ste došli. Hvala na pozivu. Mislim da smo svi ovako uzbuđeni, posebno srećni što smo gosti baš u Beogradskoj hronici i vaši gosti, Rado. Da. Ima razloga zašto baš vaši. Ima. Ima puno razloga, ali prosto mi smo se upoznali u divnim okolnostima. Ja sam tada mogla da upoznam gotovo sve koji tamo žive, je li tako? Pa jedan dobar deo i to naših baletana. Jeste, jeste. Baletska sekcija koju vodi koleginica Ivana Sekulić i tom prilikom je sa vama zapravo podeljena jedna
velika, važna tajna. Tako je. Naš Aca vam se obratio i evo ovom prilikom, ja stvarno želim da mu svi mašemo, da ga pozdravimo. On nas gleda sada, 100%. On nas gleda. Znači, dobro. Gleda. Gleda, pa kako ne. Aha, aha, aha. Tad mi je, šta reče, smemo da otkrijemo tu tajnu sada svi zajedno? Nemo, jer više nije tajna. Tako je. Tada je obećao Aca. Želeo je da ode iz doma, iako voli dom, želeo je da pronađe porodicu i jedna divna porodica je obezbedila mesto za njega i on je danas tamo, ali smo redovno u kontaktu. E sad, moramo, Aco, ja sam ćutala, ćutala sam kao zalivena, nikom ništa nisam rekla, čuvala sam tajnu i s obzirom da je onako kako si ti želeo, onda sad mogu lako da se raspričam. I nije teško pričati sa vama, zaista nije teško. Mada ja nisam znala da ti baš, da ćeš doći s medaljom, toliko si me zatekao da sad više ne znam šta da ti kažem. Da kažem čestitam, čestitam. Hvala. A što medalja? Pa eto, volim malo taj sport, igram stalni tenis, nekad košarku, ali obožavam stalni tenis. Čekaj, ovako, nemoj da budemo skromni. Svetski prvak. Da, da. Ti si bre svetski prvak. Jesam. Čekaj, kad si došao u dom, kako to izgledalo s medaljom? Pa, fenomenalno izgledalo. A? Fenomenalno. Šta kažeš, šta su ti rekli? Šta su pa, neki su oduševljeni, neki su oduševljeni, neki... Jesu slavili? Jesu. Pa to, yes. Kako je slavlje u domu? Pa dobro. Na? Dobre. Ume da bude dobro. Ume da bude. Pa čim nas je 300 tamo, pa ti vaspitači. To ne može da bude veliko može. Slavlje. Moram da vas pitam, evo ovako, ljudi znaju ili ne znaju mnogo o tom domu, a ne moramo ih ni upoznavati. Kad ste došli tamo, jeste se plašili u ostalom da dođe? Mislim, kako vam izgledalo? Evo, ja ću da podelim ovako javno svoj prvi utisak. Kad sam tamo došla 95. godine, kao student prve godine fakulteta defektološkog koji sam završila, izuzetnu tremu, izuzetan strah sam osetila i nazvala sam nakon toga roditelje, rekla sam ja se ovim neću baviti, ja ovo ne mogu. Posle dugog niza godina ja sam ponovo došla u Sremčicu. I taj prvi utisak, zašto sam rekla ne mogu, uplašila sam se. Mislila sam da ja tu ne mogu ništa da uradim. Da je to tužno, da su oni tužni, a ja nemoćna i da tu prosto više ništa ne može da se uradi. Međutim, moj dolazak 2001. godine u Sremčicu i eto, od 2001. pa do danas, prvo sam radila kao logoped, pa i kao vaspitač. Pa radila sam sve što trebalo da radim i shvatila sam da sam, kad sam se vratila tamo, u stvari pronašla u sebi put. I da taj put me je vodio svih ovih godina i ništa nije teško, sve se može uz malo dobre volje. Danas mi je srce puno, veliko, veliko, svi su mi u srcu, posebno sam srećna što je danas za Božić pripremljen jedan veliki božićni ručak, 30 mladih ljudi, Rado, to je bilo impozantno, prosto, znate, ta energija, mladi juniori, najmlađi ogranak Kulinarske federacije Srbije je bio danas sa nama, oni su inače treći u svetu, u Luksemburgu su osvojili treće mesto na takmičenju kulinara, danas su došli da se druže sa našom decom, skuvali su taj fenomenalan ručak, ali na stranu ručak, doneli su fenomenalnu energiju i to je bilo druženje za nezaborav. I uverili su me da sam ja na pravom putu, da smo svi mi zajedno na pravom putu, posebno moje mlade kolege koje zajedno sa mnom, zajedno sa svom našom decom nose priču i stižu do srca dobrih ljudi i otvaraju se. Ti si od svoje 14. godine u domu. Tako je. Koliko to već ima 7-8 godina, ako ne i više. Imaš i svoju porodicu? Imam, pa. Ali si u domu? A sam u domu. I danas na Božić? I danas na Božić. Pa dobro, a što? A što si danas na Božić u domu, a nisi kod kuće? Imao sam tu neka posla. Aha, dobro, imao si neka posla u domu. Sviđa mi se to. Odlično si mi to rekao. Koliko je tamo bilo danas ljudi, evo, kaže da to bila jedna dobra žurka? Evo, naša direktorka dosta je bilo. Dosta. Je li bilo dobar ručak? Jeste. Nema primedbi? Nema. Pa i nema smisla sad. Nema. Bilo bi bez veze sa to da kažemo. Bilo je stvarno super. Ali, oni nas gledaju sada. Da, gledaju. Vi ste pošli odatle i dogovorili ste se, oni su sad pred televizorima, je li tako? Da, svi su. I? Šta su ti rekli da kažeš? Pa oni su mi rekli da predstavim nekog mog druga sledeći put da ide na neko takmičenje. A, pa vaj sad, kad si već obećao, kaži, ima li neko? Ima. Ajde. Pa Saša Zdravković je. Saša Zdravković? Saša, da.
Znači, da zapamtimo ime Saša Zdravković. Da, da. A šta nas očekuje jednog dana? Koja je to medalja? Iz čega će Saša doneti? Pa isto iz stolnog tenisa. Stolnog tenisa. Čekaj, a ko pobeđuje između vas dvojice? Pa nekad ja, on malo više. Brži je i jače. A brži je i jače. Vi ste vaspitač koliko? Ja radim u domu, to jest u ustanovi našoj, oko 2 godine. Februar će tačnije biti 2 godine. I za sada imam stvarno samo pozitivne iskustva. Mi kada pričamo nekako, ja sam davno radila jednu priču o mladim ljudima koji žive u domu. I sećam se da mi je prvi utisak bio da retko pričamo o tim ljudima. Jednostavno, i kad ih vidimo, okrećemo glavu, nekako ne, to nismo mi, to nije taj život, mi živimo neki drugi život, oni žive neki drugi život. Je se tu nešto promenilo? I u ostalom, što ste došli u dom? Ja ću sad podijeliti isto nešto sa vama. Ja sam na neki način bliska sa tom decom od ranije, jer sam iz Bele crkve rodom. Tamo postoji, možda znate, dom za decu bez roditeljskog staranja, gde je moj tata, kog moram da pozdravim. Naravno, danas se svi pozdravljamo. Danas je taj dan i sve je dozvoljeno. Kao vaspitač i ja sam negde od malih nogu sa tom decom, na neki način, on kaže ti si odrasla u domu s decom. Tako da oni su meni bliski i ja njih doživljavam kao svaku drugu osobu koju sretnem i prosto meni nisam imala ni otpor, ni gard, ni jednog momenta od kad sam počela da radim. Je li teško voleti? Ljudi, je li teško voleti druge ljude? Je li teško voleti? Nije, naravno. Pogotovo kad imate povratnu informaciju. Mi svakog dana sa njima imamo povratnu informaciju. Toliko pozitivne, toliko sreće. Svakog dana kad mi dolazimo na posao, tu sreću koju vidimo prosto kod njih, kako nas prihvataju, to je prosto uzajemno. I uzvraćaju nam pozitivnu energiju koju mi njima dajemo i to prosto, to je nešto što recimo vas gura dalje. Jer je zahtevan posao, jeste zahtevan, ali ima svoje pozitivne strane upravo u tome što vam pričam. Napravit ćemo malu pauzu, vratit ćemo se. Ja moje goste danas ne ostavljam. Niste sami. Niste sigurno. Jedna vest danas u centru pažnje svetske javnosti, Pariz je u centru pažnje svetske javnosti, još traje potraga za trojicom naoružanih ljudi koji su u centru Pariza upali u redakciju satiričnog lista i ubili 12 ljudi. Mnogo je i ranjenih, pa se strahuje da bi broj žrtava mogao da bude i mnogo veći. Građanima se obratio i ministar policije i obećao najviši nivo zaštite. Dakle, vest koja je danas vest broj 1 u svetu. I ovo su slike koje zapravo možete da gledate čitav dan. Sve vesti se prekidaju sa najnovijim informacijama. Šta smo ono rekli? U Beogradu trenutno -5. To reče i Sunčica, to znate vi koji ste bili danas u toku dana napolju. U toku večeri bit će i do -15, prema tome, kako da vam kažem, ako ste rešili da malo prošetate posle emisije, dobro se obucite. Mi smo danas bili i u Kliničkom centru Srbije i tamo nismo otišli da vidimo kako se slavi Božić, ali nas je ipak zatekla muzika. Evo čemu je reč. Na kardiohiruškoj klinici Kliničkog centra Srbije u toku je operacija na otvorenom srcu. Zvuk aparata koji registruju vitalne funkcije pacijenata nadjačava muzika sa jedne od radiostanica. Slušaju se balade. Inače, u svakoj operacionoj sali muzika je obavezna, a sluša se sve. Pop, rock, evergreen, narodna. Odlučuje najčešće glavni hirurg. U toku hitnih ili najčešće noćnih operacija, hirurzi najčešće traže u startu pre muziku nego u toku radnog dana, zato što tako uspiju da malo razbiju neku tremu, strah pred samu tu intervenciju koja je komplikovana. Tako da tada najčešće imamo i biranje, znači traženje određenih ili stanice, određene vrste muzike koja će ih koliko relaksirati, a što se operacije bliži kraju, imamo bolji, to jest vidimo da će uspješno biti, onda čak i dolazi do pojedinih muzičkih želja, ne samo glavnog hirurga kao operatora, nego i ostalih članova ekipe.
Zbog toga što muzika pozitivno utiče na raspoloženje lekara i sestara, na klinikama u svetu operacione sale su ozvučene. Na specijalizaciji u Belgiji direktor kliničkog centra Srbije Miljko Ristić i sam je bio u prilici da se uveri u to. Bilo je 28 ili 27 operacionih sala, veliki operativni blok. U svakoj sali je bila sprovedena muzika koja se puštala u te operacione sale preko centralnog punkta sa 12 različitih žanrova te muzike, od ozbiljne, nacionalne, zabavne i tako dalje. Tako da mislim da muzika, hteli ili ne, ona je našla neko svoje mesto u sali. Do skoro su se u našim operacionim salama nalazili stari tranzistori i kasetofoni. Sada imaju mini linije. U našim salama ima muzike, nije to možda na tom nekom nivou, da kažemo da su sistemi povezani, da postoje zvučnici u zidovima, ne znam, centralna neka, znači, konzola koja bi to puštala, tako da u svakoj sali postoji aparati, tako da svi mi slušamo muziku u toku operacije. Tako da ona je u stvari na neki način razgali sve nas tu, pa nas i malo opušti u nekim stresnim situacijama. Podacima istraživanja sprovedenog u Univerzitetskoj bolnici u Kardifu, 80% medicinskog osoblja smatra da i muzika pomaže u radu, a kod pacijenata smanjuje broj srčanih otkucaja. Centralno zvučenje imaćemo tek kada se završi kula i kada se sve klinike Kliničkog centra Srbije presele pod jedan krov. Ali pitanje je kada će se to dogoditi. E, a da je muzika lekovita, u kafanama odavno znaju, jel tako, znamo, normalno. Muzika je i sama društvo, pa ako baš nemate u ovom trenutku, vi, eto, znate šta vam valja činiti. E, zato je Sunčica u Skadarliji na Božić. I sad možda zvuči malo neobično, ali ima gostiju u kafanama. Ima li, Sunčice? Beograđani tradicionalni Božić proslavljaju u krugu svoje porodice, ulice su prazne, ali restorani nisu. Ovaj restoran u kome se mi trenutno u Skadarli nalazimo je prepuna. Mi ćemo sada porazgovarati s jednom četvoročlanom porodicom koja je odlučila da Božić provede baš u restoranu. Dobar dan, Hristo se rodi, sve najbolje vam želimo za Božić i praznike. Evo... Pa istinu se rodi, svim ljudima koji slave Božić želimo sve najbolje i najljepše u životu. I... Mi smo došli ovdje da proslavimo zato što eto imamo poverenje i hoćemo da budemo svi zajedno na okupu, da znamo da će biti sve odlično i da taj to osjećanje u porodici prenesemo ovdje u ovom restoranu i da podelimo ovako uz piće i fino jelo i osjećaje sve. Najvažnije je da je porodica na okupu, a u kafani se... Kafana puno, ali bitno je da smo svi na okupu i da budemo zajedno i da podelimo osjećaj slavlja. Da pitamo i majku, danas ste izašli u kafanu, ali to znači da danas niste morali da kuvate? Da, danas nisam morala da kuvam, obično tradicionalno proslavljamo Božić, ali prvi put došli smo zbog svojih dve ćerke ovde iz Bara, iz Crne Gore, hteli smo da budemo zajedno i da na ovaj način proslavimo praznik. Evo još i da pitamo ćerku, ti studiraš u Beogradu, sa svojom porodicom si trenutno za Božić, kako se provodite? Predivno, onako mi smo najsrećnije kada dođu mama i tata u goste i evo odlučili smo svako da proslavimo ovaj praznik u restoranu, malo drugačije nego ranije i tako. Hvala vam najljepše, uživajte, nećemo vas dalje ometati. Mi još da dodamo da nije neuobičajeno da se Božić i praznici proslavljaju u restoranima, ali ono što se desilo 1906. godine jeste bilo neuobičajeno. U jedan restoran u Skadarliji došao jedan otmeni gospodin koji je sa sobom doneo suvo meso i osim što i on sam to jeo, služio ga je i ostalim gostima. Rasprostranjeno je verovanje da ono što radimo na Božić, da ćemo to raditi tokom cele godine. Rado, ti si na poslu, a ja sam u restoranu. Pa nek bude tako. Da ti kažem, da si se naradila, naradila si se, red je da ova godina bude godina za odmor ili za uživanje kad je reč o tebi. E sad, naravno da sam ja i dalje u svom divnom društvu i divni moji gosti. A kad je vreme za pesmu u domu?
Pa, jel ima to neko? Svako je vreme za pesmu. Svaki dan je vreme za pesmu. Svuda imamo razglase, muzika se pušta obilato u našoj kući, jer smatramo da nam muzika podiže raspoloženje, da nas hrabri, relaksira, bolje se ponašamo svi zajedno. Dragane, šta se sluša? Šta? Koja muzika se sluša najpre? Neki vole pop, rock muziku, neki, ja volim pop isto muziku, zabavno. Da, imaš nešto kao neku pesmu baš koja ti je... Ima. Ima nekoliko, jel da? Dragane, o čemu pričate kad ste tamo? Pa, pričam o raznim temama. Kako izgleda taj neki tvoj dan? A da nije Božić, a evo, neki drugi dan. Pa razmišljam o nekim donatorima, bajkerima i tako. Da, pričate o tome kako bi neko mogo da dođe kad se najavi. Da, da. Dolaze bajkeri? Bili su došli. Jel jesu? Jesu. Kako izgleda s njima druženje? Super, fenomenalno. A o čemu maštaš, Dragane? Pa da steknem moje prijatelje i tako drugari i tako. Jel bi mogo da živiš bez doma? Pa mogo i nešto i ne bi. Malo bi, malo ne bi. Dobro, zbog čega, šta je to zbog čega ti nikako ne bi mogao da odeš iz doma? Pa nešto privuklo pa. Privuklo? Privuklo. Ljudi, prijatelji? Pa ljudi i prijatelji i drugari i tako. A biste vi mogli da napustite ovaj posao? Ja moram da budem iskrena. Ne. Ne? Ne, ne dom. Dom ne. Nikad vam nije onako bilo uzaludno ovo? Iskreno nikad. Iskreno sam uvek verovala da možemo dalje, da možemo napred, da možemo jedni od drugima da probudimo veru, ljubav, nadu, da kad je teško stisnemo zube, da sačekamo taj dobar trenutak, da stisnemo zube kad je teško da dok oluja prođe pa da se opustimo naravno svi zajedno, da jedni sa drugima delimo svoje želje, vizije, misiju. I mislim da cela ta priča, ja sam sklona bila tome da ustanovu ranije zovem Svemirski brod. Zašto Svemirski brod? Zato što mislim da je u njoj sve moguće. A stvarno u to verujem. Samo je dovoljno da zaželite i putevi se otvaraju. Ja moram da kažem da često spominjani Aca, koji nas naravno sada i gleda, jeste bio dobar duh. To ste mi sami rekli doma. Tada kada smo nas dvoje pričali, tad mi je rekao, onako prišao potpuno, kako da kažem, sigurno u sebe, rekao, ja moram nešto da ti kažem, osim što smo podelili onu tajnu, moram nešto da ti kažem, vidiš nju, to je naša vaspitačica, ona nema posao za stalno, molim te, učini nešto da dobije posao za stalno. To ste uvi. I ste dobili posao za stalno. I ja sam dobila posao za stalno. Izvunila mu se želje. Ače želje se ispunjavaju definitivno. Izgleda. Nekako da pronađemo Acu, sledeći put Aca mora biti gost Beogradske hronike, da poželi za sve nas. Nije lako steći poverenje. Uopšte nije lako, među ljudima inače. Pa nije lako, ali znate, kod dece, da kažemo ovog tipa, ja mislim da je kad ste iskreni veoma lako, oni to osete. Oni prosto vas osete na možda ne u roku od par dana, ali ja sam vrlo kratko bila tamo i već smo se negde zbližili dovoljno i osjećaju iskrenost i to je nešto što njih vezuje i nekako oni kad se vežu za vas, to je neraskidivo. Ste nešto naučili o sebi? Pa, o sebi da nemam granice. Ja u principu, za mene nema granice. Kad je u pitanju ustanova, deca, pre svega. Jel vas oni nauče nečemu? Jel drugačije vidite posle sebe? Da. Vidite drugačije sebe svakako. Kad vidite koliko nekim svojim potezom, nekom odlukom i ponašanjem proizvedete pozitivne energije, poverenja, samopouzdanja. To kad ste rekli prišao je samouvereno. Da, potpuno. Znate što najviše hrabri njihovo samopouzdanje? Upravo taj javni nastup, kada im prilazimo, kada nisu samo na nas usmereni, kada ljudi dolaze, kada taj kontakt, zagrljaj, rukovanje, kada im se obratite na način na koji biste se obratili svakom sugrađaninu na ulici. To njih hrabri. I kad prepoznate da ste iskoračili, onda nema granica. Ja nekako mislim da sve što smo poželjeli zajedno i što sam možda ja intimno za njih poželjela onako nekim svojim razmišljenjima se i ostvarilo. Mislim da tu prosto ništa nije nemoguće.
Dragane, kad se budeš vratio sada, ti se vraćaš sad u dom, tako, posle emisije. Šta misliš, šta će da ti kažu tvoji ortaci kad se budeš pojavio? Će biti navijanja? Pa nešto hoće, nešto hoće. Hoće biti aplauza? Pa hoće. Ja se nadam da hoće, bio si sjajan inače. Rekao si mi to isto, ajde, to ćemo da podelimo i to je potpuno u redu, da si ti u stvari voleo da i ovde bude i slađa, jel da? I da si doneo nešto. Donao sam ja pokončić ovaj korpicu, jedno za vas, jedno za nju. Tako, Dragane, pa tako i treba, naravno. Ja ću posle uzeti, jel važi? Važi, važi. Pa ćemo, prosto malo sad popričamo, neka stoje korpice. Rekao si mi da bi bilo lepo da obe radimo neku emisiju, jel tako? Da, da. Dobro, evo, ne možemo baš to da obećamo, ali bit će i toga, ali mi ćemo doći kod vas, jel možemo tako? Ali evo, mi ćemo da vas pozovemo da vi kod nas dođete, budete vi naši gosti. Obavezno, tu nema razgovora. Da se mi zajedno svi vama tamo predstavimo i da steknete vi poverenje u našu decu, naše korisnike. Ja sam odavno ortak s vama, tu nemam mnogo priče. Vi jeste, ali slađa nas još nije dotakla na onaj pravi način, a ja verujem da hoće i da će uspostaviti sličan kontakt. I to je jako važno, naš krug prijatelja mora da se širi, bez podrške se ne može. To sam i htjela da kažem, zato što je puno ljudi koji su zapravo, i taj dom funkcioniše uglavnom zato što tamo dolaze ljudi i pomažu. I to je isto nešto što je jako važno. Država radi šta radi, ali postoje ljudi koji su to takođe prepoznali i oni dolaze. Izuzetno je važno i ja to moram da naglasim. Zaista država tačno radi ono što može i minimalni standard se ostvaruje kroz ono što država dotira. Ali za sve naše iskorake, za sve ono što smo mi zamislili, intimno želeli, profesionalno želeli da struku napredimo, pre svega u najboljem interesu naše dece, pomogli su nam donatori. I ja nikoga neću ponaosob da ističem, svi dobri ljudi koji su nas posetili i u prošle godini i koji će nas posetiti naredne godine su nam i dalje dobrodošli. Oni su nam pomogli, doprineli da lice doma izgleda drugačije, da ti uslovi budu humaniji i bezbrižniji pre svega. Jer ja volim da kažem, beli zidovi ne znače ništa. Ajmo barem zidove da ofarbamo, ako ne možemo nešto suštinski da menjamo, ajmo da ulepšamo taj ambijent u kome živimo. Lepše ćemo se osjećati. Mnogo hvala, vi se vraćate u dom ili idete kući? Idem kući. Ko vas čeka? Ko vas čeka? Ko vas čeka? Taj će vas sačekati. Draga se vraća u dom. Vi se vraćate u dom? Ja hoću da obiđem moje drugare, moje koleginice i kolege, da vidim smo mi danas dovoljno bili reprezentativni. Bili ste sjajni. Dovoljno dobro preneli emocije. Bili ste sjajni, bili ste divno društvo i sigurna sam da ćemo se družiti sledeće godine. Mi bi samo želeli da pozdravimo sve. Ajde. I nismo pomenuli našu baletsku sekciju na koju vas pozivamo. Vi ste prisustvovali jednoj našoj numeri, Himne Sremčica, ali ima mnogo toga zanimljivog u saradnji sa baletskim studijom Ružice i koreografom baletskim Ružicom Stanković. Mnogo toga zanimljivog mogli biste i da pogledate. A pa dolazimo 100%, kao što smo i Dragane tebi obećali, dolazimo, ja dolazim sa Slađanom, ne brini ništa. Hvala vam. Želim bi da je pozdravim. Evo, pozdravi, evo Slađana, Slađan, pozdravite Dragane. Bravo, hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Mi smo i u prihvatilištu za odrasle bili danas i oko 150 ljudi imalo je danas sa kim da razgovara. Odavno premali prostor, nije ni danas bio tesan, to je tako. Skromne su želje u prihvatilištu za odrasle u Kumodraškoj ulici. Nadam se da ću sledeće godine biti kući sa majkom i porodicom. To bi želeo, sredi situacija, možda i ove godine. Ljudima puno zdravlja i srećan Božić, blag dan za nas, šta drugo. Šta želite sebi? Pa sebi, pa da će i meni Bog zdravlje, verovatno. I ovde je danas trpeza bogata, ali nešto drugo nedostaje. Provodim ga ovde lepo, ali nije to toliko nisi sa svojim detetom. Nažalost, je muž ostavio bez posla, ovde smo zimi, teško mi jeste. Ne mogu da se požalim, svi su prema meni dobri, ali nije to to. Za većinu koji su se u prihvatilištu okupili oko božićne trpeze, ovde je jedina porodica. Kako kažu, samo oni koje slične brige muče mogu da se prepoznaju. Slabo, ko dolazi, tako da je ovako u društvu najbolje. Da li će vam možda neko danas doći u posetu? Ne. Da li ćete vi otići kod nekoga? Ne. Znači ovde zajedno, da kažem, sa prijateljima? Ovde sa prijateljima, mnogo su mi bolji prijatelji nego rodbina, ako mi verujete. Trenutno u prihvatilištu boravi 150 ljudi.
Ovo su jedina vrata koja su im uvek otvorena. Božić kod bake i deke, prelepa fotografija nastala na današnji dan, da, ovo je vaših 5 minuta, gledaoci i reporteri, autor je Aleksandra Radić i zimski pejzaž Savale uklapa se u praznike, zaista sjajna slika. Zoran Bogatinović je prošetao i fotografisao, vidite te skoro umetničke fotografije, a Lazar Milosavljević je posebno ponosan na svoju ženu. U kuhinju je ušao dok je ona otišla do komšinice. Nije znao šta bi sa testom, ali je fotografisao: Lazare, pa moramo te naučiti da može još to šta s tim testom, ne samo da se fotografiše, ali je slika sjajna. Znate kako stižu fotografije do nas, ne brinite, sve vam je jasno, vidite i broj telefona, naravno i našu e-mail adresu. I da, sve smo na Božić uradili kako treba, je li tako? Umesili smo česticu, jesmo, sve smo to što je trebalo da uradimo takođe uradili, ima i snega, videli ste, ima i navali, ima i ovde u Beogradu, ni mi valjda nismo bili neko loše društvo, nadam se nismo smetali. Mada, ima stvari koje ne mogu baš uvek da se kažu, a i ne moraju da se kažu, ima nešto i u pesmi. Srećan Božić. Savršen.